partijski funkcioner može biti direktor javnog preduzeća ako mu funkcija u stranci miruje. Ovako kaže novi zakon o javnim preduzećima koji su poslanici usvojili u februaru 2016. godine. Za razliku od prethodnog, ova odredba odnosi se i na zatečene direktore, pa bi prvi na udaru ovog propisa mogli da budu Dušan Bajatović, direktor Srbije Gasa koji je funkcioner SPS-a, kao i Milan Krkobabić, lider PUPS-a i direktor Pošta Srbije. Ipak, sudeći po izbornoj kampanji, zamrznutih funkcija u stranci za ove političare nema. Na ovom prostoru Srbi su vekovima čuvali svoju istoriju. One stranke koje su taj zakon izglasale ne planiraju da ga poštuju. U Socijalističkoj partiji Srbije o zamrzavanju Bajatovićeve funkcije ni ne razmišljaju. On kao kandidat za premijera Vojvodine ni na koji način ne ruši zakon. Niti Socijalistička partija Srbije ruši taj zakon. Kako to misli? On je kandidat. To vam je kao kada kažete da je neko lopov, a tek je optužen. Dakle, sačekajte da vidimo, ako bude premijer, onda će partija da poštuje zakon. Ne, ne, ne kaže tako zakon. Ne kaže tako zakon. Znači, zakon kaže ako je neko, ako je stranački funkcioner, direktor javnog preduzeća, stranka mora da pokrene postupak njegovog zamrzavanja. Dakle, to je u pitanju. Dobro, ja mislim da je, što se tiče, pošto tu postoje pravni vakumi, raspisan je konkurs za izbor novog direktora javnog preduzeća Srbija Gas. Mi ne možemo retroaktivno da nešto radimo. Na tom konkursu će svakako učestvovati i gospodin Bajatović. Po završetku tog konkursa, naravno da će Socijalistička partija Srbije u odnosu na sprovedenu proceduru izbora, da li će on to biti ili ne, mi to ne znamo, ali će u odnosu na to ispoštovati sve norme koje su propisane u zakonu. To je SPS već trebalo da uradi, kažu pravnici. A na to je trebalo da ukaže i Ministarstvo privrede, od kojeg nismo dobili komentar da li je pokrenut neki postupak protiv stranaka koje nisu postupile po zakonu. Mislim da je tu najveća odgovornost upravo na samim strankama, ali i na telima koje su zadužene za nadzor izvršenja zakona, u ovom konkretnom slučaju to Ministarstvo privrede, koje bi moralo da reaguje na taj slučaj i da prosto ga razmotri i u skladu sa tim donese određene mere. Najčudnije od svega je svakako to što se vlast hvali da će novim zakonom konačno svi direktori javnih preduzeća biti birani na javnim konkursima, iako je to i do sada bila zakonska obaveza. A možda je najbolji opis toga kako funkcioneri planiraju da poštuju novi zakon, izjava samog Bajatovića. Bajatović nije odgovorio na pitanje. Dakle, hoćete li podneti ostavku na mesto direktora Srbijagasa da biste učestvovali na izborima ili ne? Pa rekao sam vam da neću. Nemam ni potrebu dok taj zakon stupi na snagu i dok sprovedemo sve izbori. Novi zakon propisuje i da direktora javnog preduzeća na period od 4 godine imenuje vlada na osnovu sprovedenog javnog konkursa. Direktor će morati da ima završene najmanje 4-godišnji fakultet, najmanje 5 godina radnog iskustva i najmanje 3 godine radnog iskustva na poslovima kojima se javno preduzeće bavi.